naše i vaše televizije. Svi drage decu, jedva čekate da vam razosrne od bakove poklone koje ću vam podeliti. Radimo se, radimo se! A sada, dragi gledalci i našeg prenosenog gosta, bolje reći gošću, predstavit ću vam dobro poznati i svima vama dragi voditelj Ledenko Zinić. Dobroveče, guten Abend. Balasera želim svima i iznenađenje za večeras. Dobroveče, gospodine, stan godine. Recite, kako se osjećate sada kada vas možete? Imate li neki savjet koji bi koristio vaši nastavnici? Nove godine. Ko kaže da odlazim i nemojte da me vređate, nisam ja baš tako stara. Koliko sam samo vremena provela u salonu za ulepšavanje, pa gde su mi boje? Nema ih. Pa šta onda hoćete? Ali kako da vam kažem, vaše vreme je isteklo, dolazi nova godina. Ha, to ćemo tek da vidimo, ne dok se ja tako lako. A u ostalom, nisam ja bila baš tako loša, zar ne? Ali, madam, ne može to tako. Svi znaju da stara godina ustupa mesto nove. I vi ste bili nekad nova. Sećate li ste kakav ste nam, kakav smo vam dođu priredili? Naravno da se sećam, to je bilo nešto nezaboravno. A sada vi jedva čekate da odemo. A sada, hvala što ste bili na gore. A sada, dragi gledalaci, za nekoliko trenutaka stići će nova godina. Evo, samo što mi. Sad će ono. Budite strpljivi, dragi gledalaci. Ali nema smisla tako. Šta nema smisla? Na šta liči ova haljina? Zar tako da se pojavimo? Znamo čije to maslo, one stare godine. Hoće da nam napakosti. Nećeš, matora. Ćao svima i dobro vam došlo. Ovaj model koji nosimo možete kupiti u butiku Zimski san. Dobro večer. O tako mi je drago što vas vidim. A sad bih vas zamolio da vam da mi kažete šta ste nam priredili. O da, sa zadovoljstvom. Sneg, vetar, kiša, pa opet sneg. Sunce, malo hladno, malo toplo. 5 jaja, 250 grama šećera. Ju, šta je ovo? Izvinite, molim vas. A, evo. Grmljavina kiša pa suša, bela bunda, kratka, bele čizme. Šta ovo znači? Ko nam je izmešao izvešte i planove? Znam, ne treba nikada da nam kaže. Ona, znate koja. Gospodina Ledenko, hvala što ste nas pozvali. Bilo nam je lepo s vama, ali žurimo, znate, konferencije za štampu, snimanja, prijemi. A u ljudi, šta je ovo? Stara neće da ode, a pojavile su se čak dve nove godine. Pa zar ne vidiš, ovo su papuljice, jasno da je da mraz. Pozivaš staru nove godine, mene si zaboravio. I ti si mi neki poznati i priznati voditelj. Znaš šta, ne vidiš mi baš da nam je da mraza. Gde su dete i bjela brada, i brkovi, sanke i poklani? Obrio bradu i brkove, farbao kosu. Kakve sanke, u 21. veku ja da se vozim sanjama. A pokloni, e pa vidiš što je pošta. Spakujem poklone, napišem adrese, slikaju me i ja se smešim. I svi